I počinje drugi duel. Marko Božac ide prvi. Marko Božac ima ruci, sam ti A baš se da li imaš to? Može da imam, a može da imam. Baš i taj nasad? Jep, stand by. Koji spičke vedra? Odstavi. Šta ako ne želi Monik? Što? Monik, samo nam vrta. Promis ti? Molim? Samo sam vrta, ne bih raspijat puno koji. Ne bih spijam samo kad imam sve da... Ok, hoću doći druga, ako da. Super. Top. Več. Ok. Šta ima tamo? Šta da možemo? Viš pametno, da? Da napadam? Ne šta. Ajmo šigrat. Jo. Ajde. Ajde. Čo? Pa kri za kri. Sa mnom? Ajde. Solinjak. Sada sam se zovem onake stvari, ja igre, ne znam da je. Zadam se, čekam me jedan. Ok, svoj. Sam meneš veliko. Igre. I'm blind. Blind MST. Target. Šta si drugo seto? Ne, ali šta si drugo seto, ovo tu. To. Jebeno. Polinjak. Dođe. Dođe. Ako prođe sa mnom, to prođe sa mnom. Sa mnom? Onda kolam prijatelj. Koristiš prijatelj. Kolam. Aj, dobro. Na planet sam predstav. Imaš i sponsor sa mnom. Možeš? Imaš sponsor sa mnom. Target. Ikea, ok. Nije što prešlo. Platim opet. Ajde. Platio je 1000. Platio bi treći puta, ne ovdje. Plati treći puta. Ne mogu platiti treći puta. Nemam mjesta na filmu. Da. Često ovdje čekaj, da će to što je, ok, ajde. Dođi gač. Ok, to mi se ide. Ok. Platim treću. Isto je sad da ti, znači na treći punc, dođe on. Ok, paga za punca. Nije do meni. Nije do meni. On sam lijeta. Na kom baš karta? Nije. Dobro ćeš. Prođe sa mnom. Prođe sa mnom. Prijavite monster. Monster? Evo. Evo. Šta šuš? Koje ćeš? Monster. Ubiću. A dobro, eto. Ubiću. Ubim ti dva tokena. Može.
Ujim ti njega. Deset plus, ajde. Badam Kane-a. Dakle, ovo. Evo, kamo. Storm. Ne biš. Čudno. Ja. Kako ripa? Jebeno. Ok, najpa je ripa. Mm-hmm. Najpa je ripa. Ovo je 3 milje, 4600 i plus 400 za svaki. I još 1200. Dobro, ne bi još 1400. Čekaj, šta? 400, 1400 još. Jesi 400 za svaki. 400 za svaki. Kako maš četra? 1200. Do kraja? Da, da ovdje smo uvijek. Šta tebe treba što meni treba? Ja. 200 što ti. Sada imam s ovim, idem. S ovim čutić. Dvajaca na... Yeah. Koji će maknuti? Čak, evo dođe. Sada ovo. Ha, igre, odre. Ja. Dobre da brije. Come on. Nisam da brije. Brije mu ubijer. Ja nemam niš. Ajde, možeš... O, možeš da brije. Ha? Možeš da brije. Ma, dobro, ne. Nula. Pa možeš, 1, 2, 3, 4, možeš da zabiti njim. Koga? Gdje? Nemam 200 life. Nemam premalo. Ne možeš staviti s nikim. I to je to. Game 2-0 za Noskova. Sramota, sramota. Šmrt, šmrt.